nama Ustavom zagarantovana prava da utičemo na zakone, bilo donošenje novih ili promenu nekih već postojećih. Peticiju, jako je to teško objasniti zaista, kao i mnogo šta u ovoj državi. Dakle, mi smo podneli 2 peticije nadležnim ustanovama, jednu protiv trošenja naših para za njihovu kampanju i jednu protiv usvajanja akta zakona. Ni na jednu nam apsolutno nije odgovoreno. Sledeći korak bi bio negde da se ide na Ustavni sud, međutim, ne znam koliko čak i to ima smisla u ovakvom jednom sistemu, jer vidimo da ne znam šta se dešava sa izborima, Ustavni sud donosi koje kakve odluke. Isto problem postoji sa narodnom inicijativom. Narodna inicijativa je način da mi dođemo do referenduma. I to tako što za neko pitanje treba da skupimo 100.000 glasova u roku od 7 dana. A onda kad to predamo, nakon toga država, odnosno vlast, je dužna da to pitanje iznese na referendum. Ja imam podatke da je krajem decembra prošle godine sindikat komunalaca sakupio 100.000 glasova, uredno predao tu narodnu inicijativu i pitam vas da li je iko preko medija čuo o tome ili možda bio pozvan na neki referendum. Znači, mi pravno i legalno imamo načina, ali oni ne funkcionišu. Javio se Bog. Ok, malo ima grešaka u tome što si rekla. Narodna inicijativa nije za 100.000 potpisa, nego za 30.000 potpisa. Znači, ako se menja Ustav, onda je 150.000. A svaki zakon se menja sa 30.000 potpisa. Ne piše to u Ustavu, u Ustavu samo piše 30.000 potpisa. Za referendum je 100.000, a ovo za 7 dana nisam siguran, to ajde da proverimo, ali isto u Ustavu to ne piše, nema nikakvog ograničenja. Evo, sad bih pozvali Acu, Fleksa, ako može ovde da dođe, da nam kaže nešto o važnosti slobode interneta, koji je jedno od osnovnih oruđa koje mi treba u budućnosti da komuniciramo. Evo, Aco, izvoli. Pa ja ću da recikliram govor od malo pre, odnosi se na znanje. Još jednom da ponovim, svi mi ovde koji smo 99% živimo od znanja, slobodnih informacija i slobodne kulture. Ako imamo problem sa slobodnim protokom informacija i znanja, imamo ozbiljan problem sa budućnošću. Mi smo iz Piratske partije i planiramo da svi ti koji prave problem sa slobodnim protokom informacija šetaju po dasci. To je jednostavan plan i imamo alate, imamo mrežu po celoj Srbiji, radimo na tome svaki dan. Koliko vas je čulo za Piratsku partiju i za Pirate? Pa i nije baš puno, imamo dobar zadatak za sledeći mesec dana. Mi planiramo u narednih 10 dana da probamo direktnu demokratiju u našim lokalnim izborima i vrlo je jednostavno. Svaki glas se vidi u celom procesu glasanja, svaki put svaki glasač može da ga povuče, da igra dalje, vrlo je dinamično, vrlo je transparentno, lepo radi na 2 klika, ništa nije komplikovano. I prvi test direktne demokratije kroz software Liquid Feedback imat ćemo za nekih 10-20 dana. I neka moja procena će to biti model na kome će druge grupe da se priključe i jednostavno da se uradi ovo o čemu se priča. U principu, ako hoće neko da radi na tome sa nama, može da krene odmah sa mnom, treba da štelujemo server i da instaliramo taj software. Nije toliko komplikovano, nije nemoguće i tu je, samo nam treba malo vremena, to je to. Će bude potpuno javno? Da, sve je javno. Transparentno i javno? Da, sve je javno, svaki glas, zanimljivo je što svaki glas jeste anoniman u smislu da svi osim mene ne mogu da znaju šta sam glasao, ja mogu da znam i mogu da pratim tu jednu zanimljivu šifru kako je snimljen taj glas.
Tako da je to užasno bitno. U isto vreme je javno, vidi se koliko je od nas ko je od nas glasao uopšte, da li je uopšte glasao ili nije glasao, i mogu da povratim glas i da delegiram dalje. To je to. Imaš neko pitanje? Da li ste za ideju, kao što je na primjer u Australiji, da svako mora da glasa? Čak bude kažnjen ako ne glasa. Doduše, oni imaju opciju belog glasa, možeš sve da ih precrtaš. Da li je neophodno da svi glasaju ili ste da slobodno volju? Ja nisam u timu koji radi te suštinske političke odluke, tako da više mogu da pričam o tehničkim detaljima, da li je izvodljivo da se osigura transparentnost, anonimnost, pouzdanost, privatnost, to da, a sad ima dosta modela za glasanje, vidjet ćemo šta ćemo od toga, zašto ćemo se opredeliti. Uvijek kad se opredelite za jedan oblik, za jednu formu glasanja, neke stvari dobijete, neke izgubite, tako da vidjet ćemo šta je u stvari ono. Kopirat ćemo najbolje primere, to je pokazalo se da je to dobra praksa. Najbolji primer sa najviše testova i grešaka koje se desilo, na primjer sad u Berlinu, iskopirat ćemo ovde, imamo već dobar feedback, tako da nećemo praviti te početničke greške i na konto toga idemo dalje. I sve je shodno promenama, sve je podložno promenama. Pa ja ne volim da kažem da je sve podložno promenama, zato što to može da implicira da ćemo lako da se dogovorimo oko svega i na kraju ništa ne uradimo. Osnovno je da pre nego što se krene u realizaciju takvog nekog softvera imamo zajednički dogovor i ništa se ne podrazumeva. Naprimjer, svi oni koji se uključuju u softver da rade moraju da isključe fašizam, da isključe šovinizam i nacionalizam i sve neke ostale stvari decidno, jasno. Iz prostog razloga zato što može neko da hakuje sistem ne kompjuterski nego socijalno, tako što se onda pametno formuliše pitanje ili ideja za koju se kasnije glasi, a ona na kraju napravi naci sajt od nekog otvornog sajta. Tako da u startu je bitno se to napravi na jednom zajedničkom konsenzusu, da se te stvari isključe i da se automatski briše i ne otvara mesto za takve grube greške. Da, velika ideja, ima ogroman potencijal i ja zaista mislim da će to bude, to je ono najbolje što je piratski pokret dao uopšte od svega. To je materializacija onoga što svi mi ovde želimo. Praktična stvar, odlično. A usput čuvamo Wikileaks i ostale stvari. Ok. Ima neko nešto da kaže? Malo je glupo da samo se onda ljudi obraćaju. Da, okej. Imam pitanje za tebe, znači kad pominješ taj sistem likvid demokrasije, da li na tom sistemu nisi ono što nisi rekao, mi smo pričali interno ovako, ali nisi rekao, da li na tom sistemu mogu svi da podnose predloge i običan narod ili samo dolaze od piratske partije? Znači to je ono što da li je to platforma za sve ili je to jednosmerna platforma da vi predlažete, a narod da će prihvatiti ili ne? Znači da li može da li je to, shvataš pitanje? Nama je bitno da imamo sistem za glasanje koji će da lepo formira piratsku partiju i to će definitivno da služi za to. A ako bude bilo dobro, svi mogu da iskopiraju i da primene, može vlada Srbije da iskopira, da primeni, da nešto što funkcioniše koristi za svoje potrebe. Nije nam plan da mi sad sa tim softverom i sa tim sajtom, sa tim serverom rešimo sve probleme u zemlji, naravno, i svako ko obećava takve gluposti, to nije pragmatično. Jednu stvar možemo da rešimo i formiramo grupu koja je funkcionalna i radi. To su mnogo bitne stvari. Na primer, evo malo pre mi je druga rekao da je LDP isključio jednog svog člana potpuno unilateralno od odluke jednog oligarha u jednom odboru. I lažirao je sastanak i ostalo. Tako da u grupama kao što su pirati takve stvari nisu opcija. Ako se nešto glasa, to prvo mora da se desi naravno, a ne da se pravi fiktivni skupovi koji ne postoje i ostalo. I svi zapisnici su javni, tako da, jer radimo odgovornu stvar, ako radimo odgovornu stvar mora da se javni. Ono što sam isto htio da kažem,
da malo približim značaj zašto je dobro, zašto je dobar osjećaj. Mislim da će ljudima biti prijatno da učestvuju u obliku demokrasije programu. Može predsjednik ili osnivač ili glasnogovornik partije da podnese neki predlog, isto tako može da podnese neki radnik dok je u autobusu, dok ide na posao, predlog koji će da promeni kurs cijele grupe, jer su svi predlozi isti i neutralni. Svi su na istom testu. To je najbitnije. Na primjer, u ovim strankama od 1% predlog predsjednika se ne diskutuje i koči sve. Ok, hvala. Ja predlažem da bacim mikrofon u masu. Da. Evo neko nešto da kaže glasno, ko treba da ide u zatvor. Da. Molim vas. Glasanje preko imena. Moj je postupak da prihvatiš da ja imam pravo da glasam na jedan postupak. Druga stvar, gde idu podaci, kome idu podaci i koliko njih ima, kako se vrši replikacija, napred ste pomenuli da može da se u međuvremenu ispravi tako, neko je govorio, da posle 7 dana može da se ispravi. Vidite, to je isto vrlo prost jednostavni sistem, to je isto kao nešto kada raspada u banku, tako, izgubim se knjižicu, tako, uđem sutra u banku, pa u sistem, kaže, vi, možete izađite na koji. Jel se slažete? Kako rešiti glasanje? Vidite, ovo sada iskustvo, što je sada glasovi su izgubljeni, to nalaze se svuda, prava slika ne postoji, nema dokaza, a to je sve moglo da se reši sa nekim stvarima preko računara. Znači, moglo je na televiziji, prvom kanalu da bude ovako, svako glasanje u svake sekunde da stiže. Bravo. Odgovor na to pitanje je slobodan softver. Softver u kome se vidi ko, šta i kako definiše. Ne može, na primjer, Microsoft da bude odgovoran za sigurnost ili za obrazovanje u Srbiji. To su neke strašne stvari. Ako se glasa... Microsoft, to je jedna firma. Mi nemamo nikakve veze sa Microsoft. Pa mi imamo veze sa Microsoft zato što je Srbija potpisala jedan inkluzivni ugovor koji sva ministarstva stavlja u poziciju da radi. A ne direktor koji je potpisao. Super, kako se zove? Molim? Kako se zove direktor koji je potpisao? Ilić. Ko Ilić? Direktor. Čega? Slaviša. Ali direktor On je čega? sada Microsofta za Srbiju. Okej. Od njega sam školu učio. Slaviša Ilić. Dobro i? I sad te ja pitam, zašto kakve veze mi imamo da glasamo preko interneta, što ćemo da koristimo njihovu mrežu? Pa koristimo mrežu koju smo mi pravili za nas, ne koristimo korporacije što je pravila za korporaciju. A vidi, ti možeš slobodno da napraviš software koji to može opet da kaže vlada i pričati o taj software. Pa svako je slobodno napravi taj software. Što se tome da treba se demonstrira snaga software? To je posao. Ali ne može korporacija da pravi software za narod, to je suludo. Pa ne može korporacija, mora, prva stvar, mora bude sada i vlada. Da i da se proveri da li je software dobar ili ne. Okej, naša ideja je da mi interno možemo da probamo šta mi hoćemo. Prikazali šta su hteli. Ubačivali su podatke, brojali to, tako, kako pronaći sistem da oni ne mogu dokrati. Pa, za 10 dana pročitajte izvešte u novinama. Hteo bih da odgovorim gospodinu upravo na tome. Znači, ovaj softver koji je napravljen za glasanje za izbore 2012. u Srbiji dobila je firma Comtrade, desna ruka Demokratske stranke. Oni su za to dobili par miliona evra najmanje, oni to rade godinama, tako da nismo mogli ni da očekujemo ništa drugo nego da po zadnjem popisu Srbija ima 7,2 miliona stanovnika, ali zato ima 386 miliona glasača. To je sasvim normalno, mislim, u Srbiji. Međutim, ovo što pričaju pirati, to se radi o nečem drugom. Znači, to su softveri koji se ne naplaćuju. To je open source. Znači, otvoreno za svakoga. Oni pozivaju sve da naprave taj softver, da taj softver prođe validnost i da se, evo, nastavit ću da... Taj softver je napravljen, funkcioniše samo
je pitanje vremena da ga istestiramo da lepo radi. Prosto treba vreme za veliku stvar. Nećemo da se igramo sa ozbiljne stvari tako. To radi, političke odluke se tako donose, to je sigurno, to je realno, prosto to postoji. Možete da se informišete na internetu, da. Još neko nešto ako ima? Mako. Ok, na tebi. Da. Hvala. Sad, ovako. Da. Mi smo ovde već počeli da razmišljamo o nekim konkretnim projektima. Kako bi mogli da poboljšamo život onih socijalno najugroženijih u ovom gradu. I razmišljajući o tim nekim stvarima koje bi bitno poboljšale njihov položaj ovde, došli smo do jedne ideje koja nije naša, koja je relativno stara. I to je ideja o uvođenju besplatnog javnog prevoza u Beogradu. Zašto besplatan javni prevoz u Beogradu? Evo, ukratko ću vam objasniti. Miloš, koji je vođa šef te kampanje. Izvoli, Miloš. Nisam šef, znaš da smo rekli da nemamo šefa. Nema šefa. Dobrodošli. A kažite mi, kako ste došli ovdje? Prevozom, a? Ali plaćate vi taj prevoz? A vidimo ovdje neko plaća, neko ne plaća, pa i vi što ste rekli da ne plaćate, plaćate. I vi plaćate prevoz. Svi mi plaćamo prevoz. Ali na to ćemo se vratiti kasnije kad budemo pričali o načinu finansiranja GSP-a. Ajde malo se predstavimo da kažemo šta to projekat za besplatni javni prevoz radi, šta je naš cilj. Mislim, sem tog besplatnog javnog prevoza. U suštini, besplatni javni prevoz nije sam po sebi cilj. To je samo način, sredstvo kako da rešimo neke probleme koji inače postoje kod nas u gradu. Svi znate, odavno postoje oni problemi da su gužve u saobraćaju, da su špice autobusi puni, da neki delovi grada nemaju adekvatan javni prevoz, da je velika zagađenost u gradu, da su ljudi nervozni, da je veliki stres. Sad ti problemi postoje odavno. Onda je došao Bus Plus. Bus Plus je došao pod parolom da reši sve te probleme. U suštini nije rešio ni jedan problem, samo je napravio nove. Znači, nijedan od ovih starih problema nije rešen. I dalje imamo gužve, i dalje saobraćaj funkcioniše kako funkcioniše. Sad imamo još problem da moramo svi da se kucamo kad uđemo, čak i sa mesečnim kartama. Svi imamo problem da sad javni prevoz, što je inače naš prevoz, prelazi u privatne ruke. Znači, javni prevoz koji smo svi mi stvarali, naši roditelji, svi smo izjavljali da to prelazi u privatno vlasništvo. Korupcija, koja je inače nenormalna u GSP-u, sada ima šanse još veću da raste. Ja neću da plaćam i da dajem pare lopovima i tajkunima koji su uzeli GSP. Ja neću da se kucam svaki put kad uđem u autobus. Ja neću da živim u zemlji velikog brata. Ja neću da me prate gde god da idem. Sad vi možete reći, pa u Srbiji svi kritikuju, lako je kritikovati. Ajde vidimo šta možda uradimo. Kao što je Petar rekao, to nije naša ideja. Besplatni javni prevoz postoji u svetu već dugo godina i to postoji u desetinama gradova. I to postoji u Kini, ali da kažemo Kina je komunistička zemlja. Ajde, možda oni kao komunisti imaju taj besplatni javni prevoz. Postoji u Belgiji, postoji u Francuskoj, u Južnoj Americi, u Brazilu. Znači, ako jedna Belgija može da ima javni prevoz i Francuska, možemo i mi. Onda smo i videli kako su to oni uradili. Petar je isto to dosta upućen u to. Kako se rešavaju besplatnim javnim prevozom svi ti problemi saobraćaja. Evo daćemo na jednom primjeru jednog belgijskog grada Hasela. Oni su uveli besplatan javni prevoz, kako to tamo funkcioniše. Sad oni počeli su to bojažljivo i videli su kako će to kod njih da ispadne. Na kraju rezultati su sledeći. Znači, prvo, smanjen broj automobila u saobraćaju, jer je javni prevoz besplatan i veoma dobro organizovan, tako da više ljudi koriste javni prevoz nego automobile. Sledeće, mnogo veće je sloboda kretanja građana, a sloboda kretanja građana inače je osnovno pravo, ljudsko pravo. Sad kažete sloboda kretanja, to je, ne znači samo ste slobodni da šećete po svom selu ili po svom bloku. Danas da bi obavljali osnovne
svoje potrebe morate da putujete dalje. Znači, ovo spada u osnovno pravo čoveka da se može slobodno i besplatno da se kreće po gradu. Taj grad Hasel sada ima mnogo veći promet u radnjama jer mnogo više ljudi cirkuliše, dolaze i putuju u njega. Znači ima veći prihod od poreza. Zatim seljaci iz okoline, mnogo više njih na jeftiniji način dolazi i donosi svoje proizvode u grad, tako da imaju jeftinije poljoprivredne proizvode. Ljudi iz grada putuju više van kod svojih prijatelja u okolini. Zatim zbog smanjenja prevoza pomoću privatnih automobila ili javni prevoz veoma odličan. Manje je gužva u gradu, manje su troškovi na posledice saobraćajnih nesreća. U Srbiji se, na primjer, godišnje 100 milijardi dinara potroši na lečenje posledica saobraćajnih nesreća. U tom gradu Haselu imaju manje saobraćajnih nesreća, stres je mnogo manji u gradu. Onda više investicija sa strane dolazi jer oni imaju nešto novo, turista više dolazi sa strane. Na kraju kad su podvukli crtu, oni imaju ekonomsku korist od tog besplatnog javnog prevoza. Iako su se u početku plašili da će biti samo neki gubitak, da će morati finansirati. Jer sad vi se pitate, pa dobro, to je Belgija, da li to moguće u Srbiji, da li je to moguće u Beogradu? Pa ja sam se isto pitao, to je moguće u Beogradu, imamo besplatni javni prevoz. Onda smo otišli na sajt, hvala Bogu imamo internet, pogledali smo finansijski izveštaj GSP-a i kako se on finansira. Ono što sam rekao na početku, da svi mi plaćamo. GSP se primarno finansira iz budžeta. GSP finansiramo mi našim porezom, našim doprinosima i svim ostalim. Od 15 milijardi dinara koliko košta, 15 milijardi dinara, 150 milijardi, sve jedno, cifre su iste. Preko 70% se finansira iz budžeta, a ostalo očekuju da će se finansirati pomoću ovih sistema javne naplate. Znači, mi ga već sada finansiramo 70%, pored tolike korupcije i toliko bacanja para okolo, mi finansiramo 70%. Kad bi isključili tu korupciju, znači mi već finansiramo GSP, totalno iz budžeta, znači totalno ga već finansiramo. Znači, ako ukinemo naplatu, samo bi lišili ove tajkune i privatne firme prostora za manipulaciju novca. Sad, naravno, vi ste dobrodošli u tu grupu. Posle ćemo pitanje, svi vi ste dobrodošli u tu grupu, imamo pravnika, imamo ljudi koji se bave marketingom, ali fali nam još ljudi da bi to proširili, tu ideju narodu i da dobiju naravno nove ideje. Kako to rešiti dalje? Imamo neka pitanja. Glasala jesam, ali za one koji nisu bili u vlasti. Ovo sve što su bili u vlasti. A pazite, najtačniji broj birača, znači najtačniji, Dinkić je 5 miliona i 200. Evo dijaspora, moja sestra u Švajcarskoj, njena djeca nisu svetili sinovi ovdje u Proletijevskih. Mi smo gledali i GSP uglavnom, to sad moramo pitati gradonačelnika, evo Đorđe možda se više upušta u tu temu. A da pokojno od 8 godina dobijem listić. I zamislite koji šok. To oko kredita i toga, to mislim da imam isto mišljenje kao ti, ali... Trauma. I to 20 miliona evra dobiju od Evropske unije i ne naprave spisak, znači samo kritič. Kako autobus, kako može naše podatke da koriste. To Dinkić, najtačniji podaci u istoriji Srbije 5 miliona i 200. Ad hoc, bez veze, nećemo da uzmemo to. Đorđe, izvoli. Evo, odlično, Slagvort. To je ono pitanje za ovu ideju opet. Vi od vas šaljete drugima. Osnovno pitanje kad ja pričam je kako je taj sistem finansijski održiv. Ko će, onaj tipičan sindrom, kako nešto može biti džabe, mora da se plati. To je jedna potpuno zamena teze. Evo zašto. Zato što para ima koliko ima. Ja sam to još jednom prije 2-3 mjeseca rekao. Ću ponoviti. Para nema ništa više od onoga koliko ih ima. Mi imamo u svom džepu 30.000 i na kraju meseca sigurno ćemo potrošiti tih 30.000. Ako ne potrošimo na gradski prevoz, potrošit ćemo na nešto drugo, na šta će država da uzme PDV. Pa će od te firme da smo potrošili te pare, oni će da ih potroše, pa će država opet da uzme PDV. Znači, koliko novca uđe u sistem, koliko mi dobijemo, mi toliko i potrošimo. Znači, neće država biti zakinuta što je saobraćaj besplatan, nego jednostavno se dolazi do druge situacije da mi biramo šta hoćemo da nas ne košta ništa. Za neka osnovna prava. Da imamo osnovno pravo da i ljudi koji imaju malo
da imaju osnovno pravo da slobodno idu kroz grad. A onaj višak koji mi ostvarimo novca, koji smo, ajde da kažem, nismo platili taj GSP, pa mi ćemo ga potrošiti negde drugde i opet će država da uzme svoj deo. Mi nismo tajkuni koji će taj novac da iznese iz zemlje. Nemamo ni šta ni da zakopamo. Znači, koliko novca uđe, toliko i izađe. Uvek ćemo potrošiti manje više sve što imamo, bar 99% nas. Prema tome, uopšte nije pitanje da li nešto može da bude besplatno i kakva je finansijska konstrukcija. Jednostavno, mi sebi određujemo šta su naši prioriteti. Ako je naš prioritet besplatan saobraćaj, onda će to da nas košta besplatno, a onaj višak što imamo potrošit ćemo u pozorištu, u muzeju, dobro, nema sad ni da se izađe, nažalost, ali potrošit ćemo negde drugde, država će da uzme pare. Znači, samo je pitanje da li je državi lakše da skupi direktnom taksom i po jednoj doznaci da skupi naše te doprinose što dajemo kroz saobraćaj, ili će država prosto skupljati na sve strane da mi to potrošimo i onda država mora da skupi to na indirektan način. Znači, koliko vrednosti uđe novca, toliko uvek izlazi. Znači, to je poenta. Kad vas pitaju kako nešto može biti džabe, može. Nije u pitanju da li je gradski prevoz besplatan ili se plaća, nije novac vrednost. Vrednost je kakav mi život želimo da živimo. Novca će uvek biti onoliko koliko ga ima i nikad više. Potrošili, imali. Eto, to je ono što sam teo da kažem. To je to, uglavnom. Ima ovde, kao što vidite, kompjuter, pa može da se priključite ko već nije u grupi za 99% ili besplatan javni prevoz. Možete se registrovati, pratiti nas na Facebooku, davati nove predloge i ideje. Hoćemo dalje. Ljudi, danas je dan globalne revolucije. Idemo za oni koji nisu znali, ceo svet je budan, ceo svet se okrenuo protiv političara. Znači, došao im je kraj. Došao im je kraj, ubrzo će sve biti potpuno drugačije. Priključite se pre nego što bude sve krenulo. Evo, koleginica Ana hoće nešto da vam kaže sad. Samo da vas pozovem, molim vas, najveći politički performans u Srbiji. Građanka Srbije jede glasački listić. Narode, ovamo svi da čujete i vidite. Čudom neviđeno, građanka Srbije jede glasački listić. Uvalili su mi ja 4 da pojedem. A hoće neko pola. Evo ovako, da li da imam pričam ili da me čujete kako žvaćem? Da li da ga zgužam celog ili da čekam, a? Ako hoće pola, ljudi, vidite koliko... Daj mi griz, daj mi griz. Evo, hoćeš pola? Pa neću, ali mali. Lako, lakše. Dajte participativno, ako je to participativno demokratija, da malo svi, da podelimo svi. Daj mi jedno. Hoće jogurta! Hoće još. Jer svi... Malo su žilavi. Sad treba da podrignem. Hoće još, ajmo. Kako je žilav, daj tog jogurta malo. Evo, moment. Evo ovo podgutati je. Nema šanse, izgledam da ovaj papir, ovo štampa, a? Može? Ja sam uspeo, evo. Posle ću u Bus Plus u bolnicu, ono. Šta su pivo? Pivo. Jogurt super idu. Kaća mi te volimo. Hvala Miloše, i mi tebe volimo. Tako, to je to. Završili se. Hajde da volim, sve. Hoći ja, heć malo. Ja sam pojao. Šta je to, ljudi, dosta slikanja. Nemoj da pričam punim ustima, nije lepo.
hteo bih ovom prilikom isto da ne zaboravim da pozdravim naše drage policajce koji nas ovde čuvaju i koji su isto deo nas 99% građana Srbije koji su potlačeni i koji se bore ovde za život, štite nas od kriminala koji vlada zbog nemanja i svoj život stavljaju na kocku za 30-ak i nešto hiljada dinara. Pozdrav za njih, jedan veliki, živeli! Živeli momci! Ljudi, danas je ceo svet ujedinjen, ja samo to mogu da vam kažem. Danas širom sveta su ljudi na ulicama i ne verujem da će u mnogim gradovima otići kući dok ovo ne bude rešeno. Šta ovo? To je situacija koju imamo, predstavnička ta demokratija u kojoj nas političari predstavljaju nas, a u stvari predstavljaju te tajkune i bankare. Imamo najveće kamate u Evropi, možda i na svetu. Imamo, političari su nam najveći tajkuni, više ni tajkuni nisu tajkuni, sad su političari najveći tajkuni. Ne znamo šta nam rade, gde troše novac. Ne znamo dokle ćemo imati penziju. I od iduće nedelje kreće u zakon o prinudnoj naplati, to je zapleni sudskih izvršitelja privatnih. Znači, pola Srbije će strepeti od privatnih sudskih izvršitelja koji će pleniti robu, pleniti sve po kući zato što niste platili kiriju i ovo i ono. Ovde smo prvo i pre svega zbog svih onih koji danas nisu ovde, koji nisu imali novac da dođu ovde na Trg Republike jer nemaju pare da plate autobusku kartu. Ovde smo zbog onih koji nemaju internet jer nemaju ni osnovna sredstva za život. Ovde smo zbog svih vas. Želimo da vam pošaljemo jednu jasnu poruku. Ujedinimo se kao ljudi. Ostavimo se političara. Nemojte da dozvolite da nas dele. Ujedinimo se svi i glasajmo direktno. Ne trebaju nam uopšte. Hvala. Muzika. Idemo malo muzike. Dosta je ovog sivog života. Samo još jedno, da, pre nego što se rastanemo, nećemo još da se rastanemo, možete da ostanete da uživate u muzici do 9 sati, tako Đorđe, do 9 sati možete da ostanete ovde, da uživamo svi zajedno u muzici. Ako želite da nam se priključite već sada, možete slobodno dođite ovde, prijavite se, mi smo samo deo 99% građana Srbije i dok god svi vi ne budete došli ovde i podigli glas i uradili nešto, dotle će nam biti isto i još gore. Još jednom hvala vam svima što ste bili ovde, hvala vam svima što ste nas podržali, hvala vam svima na pažnji, trudili smo malo, eto da vam objasnimo neke osnovne stvari, volimo vas puno, sve ovo radimo zbog vas i nadam se da ćemo se viđati ovde u sve većem i većem broju iz nedelje u nedelju. Znači, ništa političari, ujedinimo se kao ljudi! Ujedinjeni za globalne promene! Ajde do pola, ajmo. Ko je crtao ribu? Čekajte, ljudi, ajde da rešimo Šta čekamo? Samo to. Ne, moraš da samo to, u ruku ovako.